Dobar dan i dobrodošli. Mislim da će današnji video biti mačte duši, tako da napravite kaficu, napravite čaj, šta god da pijete, udobno se smestite, pa da krenemo. Želim da vam ispričam svoju priču od recimo momenta kada sam završila fakultet, gde sam imala nekih 24 godine. Dakle, recimo da zaokružimo od 25 do 35 godine, da vam ispričam kako je moj put i rast uopšte tekao, šta se sve tu izdešavalo. Mislim da sada kada sam tako reflektovala zaista poslednjih 10 godina mog života, u nekim momentima kao da sam ono živjela u španskoj seriji, a ne u svom životu, ali i to je okej. Za one koje ne znam, ja sam završila fakultet bezbednosti i zaista sam želela da se bavim tim poslom i da budem u toj industriji. Međutim, nakon završenog fakulteta, naravno da nisam mogla naći posao u svojoj struci i jedini način na koji sam ja videla da se uopšte ostvarim u tom nekom polju jeste da krenem na, jel to, tu neku ulaznu poziciju, tako da sam ja svoj prvi posao nakon fakulteta radila kao portir ili ti obezbeđenje, nazovite to kako želite, u Beogradskoj areni za 18.000 dinara. Dakle, to mi je bio prvi posao. Ja sam uvek od svoje 16. godine radila kad su bili školski raspusti, tako dalje, u kafićima da bi imala neki svoj džeparac, tako dalje. Tako da, mislim, rad meni nije bio stran, nisam se ja prvi put zaposlala negde u 24. 5. godini. I ja sam tu tako radila za godinu dana i shvatila za tih godinu dana da, mislim, od ovoga leba nema, zato što ljudi koji su u tim organizacijama, mislim, ono jedva su srednju školu završili, ne znaju da sklope prosto prošlenu čanicu i pomisla sam, pa mislim, kako će od ovih ljudi nešto naučiti. Tako da sam ja vrlo brzo shvatila da od toga nema ništa i ja sam naravno dala otkaz u nadi da ću nešto negde drugde naći u istoj industriji. Nije se dalo, ja sam se naravno onda vratila u kafić da radim jer to je nekako uvek mi bilo najlakše, žive su vam pare, uvek imate pare sa sobom i tako sam ja radila u tim nekim svojim godinama kao konobarica dok nisam došla, jel te, za Dubaji. U stvari sam ja žela dođem da se dokopam Dubaja samo kao, jel te, grada da bi onda ovde probala da radim u svojoj struci. I moram priznati, kada sam došla u Dubaj, imala sam nepunih 27 godina, znači to je bila 2015. godina. I nije mi baš bilo prijatno što radim kao konobarica, neću da vas lažem, malo me je bilo sramota, jer kao ono, šta radiš? Pa ja kao sam konobar, kao konobarica sam. Mislim, nekako taj ego me je ono, me uvek mlati, uvek me je bilo nekako, malo me je bio sram, mislim, ne mogu reći sad kao sramila sam se u potpunosti, ali nije mi baš bilo lepo kao da kažem, ja pa radim u firmi sa financijama ili ne znam, radim u, ne znam, nekoj firmi gde sam arhitekta ili pomoćnik arhitekta. Znači, mislim da je to neki narativ koji generalno mi svi na Balkanu imamo, da ako ste doktori, ako ste ekonomisti, ako ste arhitekti, arhitekte, kako god da se kaže, onda ste vi kao, ti si dobar, si ti fakultet završio, dobar si ti posao našao. Mislim, to je neki taj narativ koji mislim da nam se jako ukorenio u svima nama i zbog toga, jel te, meni nije baš bilo pravo, ali sam pomisla, gle, ja imam hleb na stolu zarad tog posla, tako da šta je tu je. Kada sam došla u Dubaj, radila sam za platu od 500 evra, mi je bila, znači, ta kao basic salary i onda nakon toga dobijete bakšiš i dobijete taj neki servis čas. Znači, meni je recimo plata bila 800 evra, gde sam živela sa svojih 27 godina u sharing smeštaju, znači bilo je nas četiri u stanu, dve u jednoj sobi, dve u drugoj sobi. I zaista kada sam došla tamo, tih nekih prvih nekoliko meseci, meni se jako dopalo na kom nivou ugostiteljstvo ovde funkcioniše. To je potpuno jedna druga dimenzija nego u Srbiji ili u Evropi. I zaista koliko se detalja, fokusa, ljubavi, strasti stavlja u sve što oni rade, mislim, s obzirom da sam se, jel to, odlučila da radim u tom kao five star luxury sektoru, stvarno, mene je to jako puno oduševilo i vremenom sam se zaljubila. Zaista sam, onako, bila je sezona, ok, malo me ego tu drma, nisam baš najsreće što radim u restoranu, što sam konobar, ali lepo mi, ono, odem na posao, imala sam super goste, super tim, baš mi je bilo lepo. Ja sam odlučila da ja želim u ovome da gradim svoju karijeru. I ja sam onda sela jedan dan i rekla, ok, hajde da ja napravim svoju petogodišnju viziju i desetogodišnju viziju, gde ja želim da budem za 5 godina i šta je to što ja uopšte moram da radim da bi došla tu negde za 5 godina. I tako sam ja krenula da pitam ljude, pa dobro, kako si ti rastao, šta si ti radio, sad da vas ne davim sad sa time. Dakle, zaista sam pitala ljude koji su 3, 4, 5 koraka ispred mene, hej, šta si ti radio, šta je bitno da znam, kako si učio, gde si radio treninge, svašta nešto. I onako ja sam bila na jednoj misiji da idem ka svojoj petogodišnjoj viziji. Petogodišnja vizija je bila da za 5 godina ja postanem restoran menadžer i da onako baš lepo živim u ovoj zemlji i da mi baš bude lepo. I onda desetogodišnja vizija je bila da ja postanem direktorka. Znači, to je bila moja neka vizija od konobarice do direktorke za 10 godina. I da nisam promenila svoju strast i ljubav prema ovoj industriji, to bi se ostvarilo.
to bi se stvarilo, ja bi stvarno za 10 godina, to je za godinu, godinu i po dana mogla bez problema da nađem posao kao direktorka, ali dobro, znate šta se sve izrašavalo u prošlom videu, tako da to više nije opcija. Dakle, ja sam nakon godinu dana svog tog truda i ulaganja žela naravno dobijem unapređenje, mislim, ja sam na misi, to je to, čoveče, ja idem. Nije bilo moguće, nije bilo prostora, nije bilo maninga, sad to nije ni bitno. Ja kažem, pa dobro, ako nema mesta tu za mene, ja idem negde drugde. Ja dam otkaz nakon godinu dana, znači ja sam došla 2015. 2016. sam već dala otkaz, otišla da radim u drugu kompaniju na višu poziciju, znači tada sam postala kao supervizor. I tamo sam radila 4 meseca u tom nekom, mi to zovemo all day dining restoranu, znači da imate i doručak, ručak i večeru. To isto bio i pre-opening, mislim, to su bila pakla na 4 meseca mog života i ja sam toliko bila nesrećna, toliko tužna, toliko frustrirana, da sam ja pomislila da ako je ovo život, ja ga ne želim živeti i ja moram da odem odavde. I zaista ja sam odlučila da nađem novi posao i da idem negde drugde. I svi ljudi u mom okruženju su rekli, pa ali ček, pa tek si sad došla, pa tek si sad krenula da radiš, kako to misliš, sad ćeš opet da daš posao? Ja kažem, gledaj, mene, ovo ne mogu, moja duša mi govori, ovo nije za tebe, znači idi. I kažu oni meni, pa šta ćeš ako te oni budu pitali u drugoj kompaniji zašto ideš? Pa ja ću kažem da njihova vizija se ne poklapa sa mojom vizijom i da prosto mi nismo mač i da nema potrebe da ja trošim njihovo i moje vreme, da je bolje da radim u nekoj kompaniji gde mislim da pripadam i gde mogu mnogo više da doprinesem nego što doprinosim trenutno. Ja sam zaista to rekla na intervju i dobila sam. Dobila sam taj posao, tad se pomerila u Ritz-Carlton i tu sam bila godinu dana. I sveća se tada kada sam došla u Ritz-Carlton, ja sam njima rekla, ja sam isto došla tu kao supervizor, ja ću da dam 150% sebe, sve što treba, ja ću da naučim, da uradim, da se dokažem. Ja za godinu dana, ja želim da budem asistent menadžer. A oni meni kažu, dobro, vidjet ćemo. Ja kažem, dobro, vidjet ćemo, živi bili pa videli. Nakon godinu dana, isto tako, nema maninga, ne može, pošto morate da imate određen broj pozicija koje su dozvoljene da imate da biste vi mogli recimo nekog da napredite. Mislim, ja sam razumela šta oni time misle da mi nemamo kao taj maning, taj broj. I ja sam rekla, dobro, ja sam onda naravno nastavila da tražim posao. Taj drugi posao, kako sam našla, to moram da napravim jedan poseban video da shvatite da kada je nešto vaše, uvek će vas čekati. Uvek će vas čekati i neobjašnjive situacije će se desiti, ali će biti vaše. Ali to ću vam nekom drugom prilikom ispričati. Dakle, ja sam iz Ritz-Carltona nakon godinu dana opet dala otkaz i otišla da radim u jednu drugu kompaniju kao asistent menadžer. Dakle, ja sam se sa svakom promenom pela jedan stepenik više i naravno to je bilo odraženo i finansijski. E, onda sam otišla tamo godinu dana i tamo mi je bilo divno i mnogo sam naučila i bio mi je divan tim i bio mi je divan šef. Baš mi onako, mnogo mi je bilo lepo. E, onda sam dobila otkaz. Dobila sam otkaz zato što te neke račune koje imate da kao date u finansije nakon svakog radnog dana, treba menadžer da potpiše, međutim umjesto mene i umjesto jednog mog kolege su naši zaposleni to potpisivali, jedna hostesa i jedan team leader. I ja sam bila prijavljena od strane jedne devojke koja me je mrzela, kako jel te ja njih teram da oni to potpisuju, mislim što ni uopšte nije bila istina, ali je nebitno, kako nekako pogledaj da li moj rukopis, sad da vas ne davim, uglavnom oni mene otpuste. Ja u tom momentu dobijam otkaz iz kompanije gde mi je predivno, predobro, presrećna sam. U tom istom momentu kada dobijam otkaz, ja prolazim kroz razvod, prolazim kroz činjenicu da neko sa kim sam mislila da ću ostati čitav život, više nećemo biti zajedno jer prosto više ne ide. Nemam drugi posao, nemam gde da odem. U tom momentu moja mama dolazi za Dubaj, ja bez posla dobila otkaz i sreća, jel te, za mene, našla sam drugi posao. I onda sam tamo isto bila godinu dana i onda sam opet tamo dobila otkaz. Zašto sam dobila otkaz? Zato što su prosto konobari davali malo više novca konobarima, a ne kuhinji, i bila su neka nebitno, neke su tu bile peripetije. I sad ja kad sam došla tamo, meni to nije bilo jasno, kao zašto potpisujem dva papira, šta se dešava. I oni su rekli, pa ja, znaš, mi to ovako, mi to onako. I ja sad pričam to nekom drugom momku koji je tu radio duže vreme, ja kažem, druže, ti znaš da se ovo dešava, mislim, on nije baš ono okej. I on kao, pa znam, a kao, znaš, Kristina, tako je bilo ono jako dugo, tako da, mislim, šta da ti kažem, ćuti i ti radi kako hoćeš. Ja sam pomislila, pa ja sad to idem da prijavim, svi će da znaju da sam ja, tek sam došla, niko me neće voliti, kako će me tim prihvatiti, misliš što ću ja sad tu da radim, bit ću kod crna ovca.
Ja kažem, ništa, ćuti ti, Kristina, kudi svi tu ti mali mujo, mislim, šta se ja to da radim? I onda se na kraju to otkrilo posle nepunih godinu dana i oni su stvari htjeli da otpuste sve ljudi koji su to bili uključeni, jer je to bila jedna čitava organizacija, čitav, svi ti zaposleni, znači svi ti konobari, svi su znali da se to dešava. Mislim, onako to je onako baš bilo onako velikih razmera, međutim, onda su oni odlučili da samo ovaj, žrtveno javnje budu menadžeri, jer mi kao lideri nismo to prijavili, a znali smo, što je potpuno ispravno. I to je, to kad se desilo, kad sam tada dobila otkaz, to je bio februar 2020. godine. Znači, korona, bog ti, još nije stigla do nas, ali ono, već je kritično. Ja vam opet tako, jel te, završim faktički na ulici, jer ja sam u tom momentu imala smeštaj od njih. Bez posla, u stranoj zemlji, s nekom ušteđevinom, moram da izađem iz tog stana, treba da nađem novi posao. Ništa, a ja sad i opet tražim novi posao, ništa to meni novo nije, koliko sam puta davala otkaze i menjala se s poslovima i ostalim stvarima, ja sam postala ekspert u tome kako da napravite CV, kako da prodate sebe na intervju. Da li vi meni verujete, ali ovo je zaista istina. Meni se nije desilo ni jednom da sam otišla na intervju, da posao nisam dobila. Nijednom mi se to nije desilo, ali zaista nije. I uglavnom ja kažem, dobra, ništa, Dimon, tražim drugi posao. Nađem ja posao. Ja nađem posao, opet više pozicija. Ja, restoran menadžer, u kompaniji gde sada radim, ali to su sad bile neke peripetije koje ću vam ispričati. I čoveče, ja odem tamo na intervju i ja njima kažem otvoreno. Zato što ja sam dobila otkaz iz tog i tog razloga. Ja nisam ništa loše uradila, ali sam loše uradila što nisam prijavila. Ja sam svoju grešku naučila. Ne znam jeste primetili kako mi je život servirao istu grešku dva puta, dok nisam naučila. Prvi put isto. Ja sam znala da oni to rade, a nisam to rekla, e, nemoj to da radite. Jer je meni odgovaralo da ja odem ranije kući. Znači, život mi dao jednu lekciju, nemoj to da radiš. Jok, ja nastavim, pa još gore napravim. A on kaže, dobro, kad nisi prvi put naučila lekciju, sad ću opet da ti serviram isto, pa da vidim da li ćeš sada naučiš, druže, sad. Sad nema Boga da nešto ne bi prijavila, a da znam da nešto nije kako valja. Znači, šansa nema. Tako da sam svoju lekciju i itekako dobro naučila. Tako da, jel te, februar 2020. godina, ja krenem opet tražim posao i nađem, jel te, posao u toj već najviše pozici u ovoj kompaniji. Ja njima kažem, znate šta, dobila sam otkaz iz tih razloga, ali ja njih kažem, jel ste vi sigurni da vi zapošljavate zato što, ono, mislim, COVID je, svet staje, ne, kao mi smo stopirali samo pozicije nižeg ranga, ali kao key pozicije, kao što je menadžer, kao, da, mi hoćemo. Pitaju oni mene, kakva su to očekivanja po pitanju plate, ja kažem tu neku cifru i oni meni kažu važi. Ja ono osjećam, čoveče, to je to, san se ostvaruje, petogodišnja vizija se ostvaruje pre 5 godina, pa se to bi bio mart, 5 godina bi bilo septembar 2020. Dakle, meni bi se moja petogodišnja vizija ostvarila faktički i pre tog nekog vremena. Ja srećna, ono, razmišljam, neću ostati na ulici, to je prva stvar, jer morala sam izađem iz tog smeštaja. Krenut ću tamo da radim, sve to super, i bio je 20. neki mart, mene oni zovu da mi kažu, nama je stvarno žao, ali zbog situacije ovde mi nećemo moći da nastavimo sa vašim zapošljenjem, jer prosto mislim da će svet stati. Ali mi smo jako srećni da kad sve se ovo vrati normalno, da mi vas pozovemo, da vi opet odjelite dođete, da mi nastavimo taj projekat zajedno. Ja kažem, dobro. I ja kažem, pa dobro, ajde šta sad, koliko će trajati ova korona, neće trajati Bog za koliko, to će biti tu možda 2-3 mjeseca, imam ja dovoljno ušteđevine za taj neki period, šta sad, imam ja posao, čeka mene posao kad sve se to desi. I sad ja u tom momentu dolazim u situaciju da ja nemam gde da živim, ja nemam gde da odem, znači ja moram da izađem iz tog smeštaja, jer nemam para da iznajmljujem stan, znači svet staje, i u tom momentu sreća, ja odem da živim kod moje tada najbolje drugarice, koja mi onako u tim nekim momentima, tih nekih godinu dana od, recimo, ne mogu sad više ne setim koje su godine bile u pitanju, nije ni bitno, uglavnom družila sam se već neke godine i po dana i ona je bila za ono, gledaj, ti se ne vraćaš kući, kod mene dolaziš u moj krevet da spavaš i živit ćemo zajedno koliko god je treba i to je to. Ja odem kod nje da živim i ja sam bila bez posla 7 mjeseci. Ja više para nisam imala, to što sam uštedela, mislim, ja uopšte nisam ni mislila da će korona trajati, jel te, toliko koliko je trajala. Ja sam posle korona ostala u dugu 5000 evra, bez posla, bez mesta za život. Ja sam o tome pričala na mojim videima prethodnim, da ja stvarno nisam imala, da je meni hleb sa susamom bio skup, jer je bio pola centa skuplji nego ovaj bez susama, mislim. Ono, stvarno sam bila na preživljavačkom modu poprilično jedan onako period od par mjeseci gde
me nikad nije život toliko snomio kao tada. Mislim, to mi je ono, najveći udarac. Najveći udarac mi je to tad bilo. Ja se tada i dalje oporavljala od razvoda. Mislim, niko ne stupa u brak sa ciljem, e, jednog dana ću se razvesti. Vi stupate u brak zato što volite i voljeni ste i želite da tražite čitav život. Kažu ljudi da kada se razvodite od osobe koja vam je nekada bila jako bitna u životu i shvatite da to više ne ide, da se u telu odvijaju emocije i procesi kao kada vam je neko umro. Ja to mogu da vam potvrdim, to je strašan jedan bol. Strašan, ja to ne želim nikad nikome da iskusi. Koliko je to jedan strašan bol, ali i to prođe. Sve u životu prođe. I dobri i loši momenti prođu. Dakle, ja se oporavljam od razvoda, ono, u rasulu sam. Nemam posao, nemam para, nemam gde da živim, eto, živim kod nje. I onda, kao jedna jagodica na vrhu te torte, mene ta drugarica koju sam mislila da je ono, u ovoj tuđini moje sve, shvatim da me izdala, da, mislim, svašta je tu bilo, stvarno, ne planiram ovde, ono, pričati o tim stvarima, jer je prosto nebitno, u prošlosti je. Dajem samo ovo kao konotaciju da vidite koliko me puta život šamarao i koliko puta sam se ja dizala, jer sam bila na misiji i viziji, mene ništa nije interesovalo. Ja tada, kada ona mene izdala, ja opet nemam posao, nemam gde da odem. Ja sam imala dijareju 2 nedelje, jer nisam znala kako da se izbavim iz te situacije. Jer ja sam takav prijatelj da vam dam celu sebe. Jedno me zezneš. Ja te ovako precrtam kao da nikad u mom životu nisi postojao. To je to, ja nemam druge prilike, treće prilike, to kod mene u životu ne postoji. Znači, celu sebe dam uvek u svakom odnosu, onaj moment kad me zajebeš, više u mom životu ne postojiš. I sad, ja nemam gde, nemam šta da radim, nemam gde da pobegnem, čoveče, a odlazak za Srbiju nije bila opcija. Znači, pre nego što mi kažete što sam nisi radila kući, znala sam ako se tad vratim kući koliko će mi teže biti da se vratim u Dubaji, a prosto ja osjećam da želim ovde da živim i da je meni ovde divno i prosto vraćanje za Srbiju kao mesta življenje nije moj, ono, it's not an option, šansa nema. Mislim, nikada reći se nikada, ali tada nije bilo, mislim, niti je sada. I uglavnom, ja, sreća moja, nađem posao koji meni u tom momentu obezbeđuje smešta. Ja vam nađem taj posao i samo u jednom momentu, jedno jutro, kad je ona otišla na posao i kad su oni meni rekli, e, možeš da dođeš da se premestiš u taj smeštaj, ja vam pokupim sve svoje stvari iz stana i izađem. Bez reči, bez objašnjenja, bez ičega. Ona kad je došla i kad je videla prazan stan, ona kad me zvala, ja samo rekla, mi znam, ja potrebe da ja tebi objašnjam, vrlo ti dobro znaš šta si ti uradila. I tu je bila neka rasprava i nakon toga se više nikog u životu nismo čule. I onda sam se ja prebacila u tu neku drugu kompaniju da radim i tad sam opet, pazite, i u COVID-u, znači u tom ludilu, ja došla kao menadžer. Znači opet sam došla na tu neku višu poziciju od one gde sam bila prethodno. Međutim, kako je bio COVID i kako je onako sve stalo, nije bilo posla i mislim, znate već kako je bilo, oni su davali smanjene plate. Mislim, ali ta smanjena plata, ljudi moji, ja sam dobijala tada kao menadžer ni 800 evra. Ajde da kažemo 800 evra. Nije mi toliko bilo, bilo je 750. 750 evra. Imam dovoljno samo da preživim. To je u dirhama i bilo 3000 dirhama. Toliko sam dobijala, 3000 dirhama. Ja sam tada, znači ja sam u avgustu našla taj posao, dobila taj posao, mislim, tako god. I u tom nekom periodu sam ja upoznala moj momka. Ja tad, mene uopšte momak nije interesovao. Mislim, ja sam bila nesnađena, polupana od svih tih životnih udaraca koji su mi se dešavali. Meni momak uopšte nije trebao. Ja sam samo žela, eto, da se dopisujem s nekim, jer imala sam jako puno slobodno vremena, jer smo mi tada radili, 4 dana smo radili, 3 dana smo bili slobodni i prosto radila, ne znam, neko skraćeno vreme bilo. Ja sam tada dobio vreme i tako sam i upoznala mog Mikija i evo nas danas smo u braku i prosto kad se stvari poklope, univerzumom servira, bili li spremni ili ne bili spremni, ali stvarno istina da ja dečko nisam tražila. Tako da, kao što vidite, ja sam imala jako puno padova za svih ovih 8,5 godina, ja sam se 9 puta selila, fizički spakujete sav svoj, da se kažem namještaj, nisam ni imala namještaj, spakujete sve svoje stvari u jedan kofer i premestite se negde drugde. I onda opet se to tako radite. Znači ja sam to radila 9 puta u poslednjih 8,5 godina. Otkaza, evo vidite koliko sam dobila. A ja pa nisam rekla najvažniji deo. O Bože, najvažniji deo vam nisam rekla. Dakle, ja opet nakon, dobijem taj posao, ja sam tu bila 2,5 meseca, nema, COVID je, tehnološki višak, opet ja dobijem otkaz.
opet sam dobila otkaz. Mislim, ja nemam problem to da kažem, zato što sam tu deo života i ono, mislim, ja nisam ništa manje vredna, niti manje uspješna u svom poslu, zato što neko negde mene nije cenio kao što sam ja trebala možda sebe da cenim u tom momentu, a i generalno sam pravila neke gluposti koje nisu trebale da se rade i prosto je vrlo jednostavno. Svjednačina nije sad neka ono nuklearna fizika. I uglavnom, u tom momentu kako ona meni daje otkaz, meni se javi ova moja kompanija gdje ja već sad radim skoro 4 godine i da kažu, e, sjećaš se onog projekta? E, mi smo sad spremni da nastavimo, jer bi se ti pridružila. A ja kažem, ja se sjećam tada sam pisala. Univerzum uvijek ima moja leđa, uvijek mi čuva leđa, ja znam da će sve biti okej, okay, sad je sranje, ali bit će dobro, ja ne znam kako znam, ali ja znam da ću se ja izvući. Ja sam zaista to u svojim najgorim momentima svog života to strašno vjerovala. Kao, to nije opcija da ja ne uspem, šansa nema. Možda ne interesuje sad što je ceo svijet stao, što ja nemam para, što ja gladujem, što nemam da ja spavam. Meni to ništa ne interesuje, ja sam bila zelo, to je to. To je samo prolazna faza, tako je moralo biti. Ja sad iz ovoga moram samo da izučim neke lekcije. I ono, ajme, čao, idemo dalje. Mislim, nema šta se ja tu da sad sedim, kumim, molim. Nema, ne plaća se za prosutim mlekom. Pokupiš ga, obrišeš ga i teraš dalje u svoj dan. I tako vam ja dođem ovdje da radim. I tada sam onako bila zaista finansijski nagrađena. Mislim, ja sam došla od, eto, rekla sam koliko, 750 evra, do plate koja je bila hiljadama evra. I to je zaista onako jedan moment gdje se sve sleglo i na kraju se ispostavilo da tačno nakon 5 godina, od dana kad sam došla u Dubai, tu neku moju viziju koju sam ja imala, da ću ja kvalitetno da živim, da ću dobro da živim, da ću biti uspješna u svojoj karijeri, se tako i ostvarilo. Eto, vjerojatno nije ni trebalo da se desi pre vremena. I stvarno tih prvih godina i po dana kad sam se tu družila, tu sreću na poslu, to zadovoljstvo, ja to želim svakoj osobi na ovom svijetu. Na ovom svijetu svakoj osobi želim da to iskusi, jer ne postoji ništa lepše kad na posao idete srećni, zadovoljni, kad se tamo puno smete, pa imate anegdote. Koliko puta mi se desilo da ja završim sa svojom smenom, ne ide mi se kući, nego ja tu kao pričam, imala sam asistentkinju koja je između ostalog na kraju postala jedna od mojih najboljih drugarica i dan danas se družimo. Ono, ja se sjećam, mi bi ono kao imali smo taj neki most tu kod nekog našeg restorana i mi kao ajde kao da sednemo. Ja sam, i onda bi nazve kao kako je bilo na smeni vamo namo. Viđali smo se na slobodnim danima. Mislim, jedna idila. Kako srećan idealan posao treba da izgleda, eto ja sam to doživjela tih godinu i pol dana i uvijek se sa nekom srećom sećam tog perioda, zaista. E onda je sve nekako krenulo nizbrdo. Onda su oni odlučili da taj restoran kom sam ja radila, koji sam ja otvorila i sve to, da su sruši, da se to renovira, da se tu neka nova 2 restorana naprave. I ja sam naravno mislila da ću ja u tom momentu da dobijem unapređenje. Jer, mislim, taj restoran je sjajno preformirao, postojele su neke stvari koje sam je radila da bi se to desilo. Ja sam bila stvarno, pa mislim, ono, logično je da ja dobijem u to napređenje. Oćeš, đavola, žaba, logično. Oni dovedu nekog drugog i unaprede ga. Ja budem iz sezona, jer mene neko ovdje zajebava. Šta se ovdje deša? Ja kažem, dobro, ako vi mene ne cenite, ja sebe cenim mnogo više. I znam koliko vredim kao menadžer i znam šta nas to donosim. I ako ti misliš da je to drugačije, onda mi više nismo mač. To je bilo, recimo, to je bilo leto. Sad leti ne tražite posao ovdje jer sve onako staje, generalno biznis je onako spori. Ja kažem sebi ništa, ću sačekam avgust, septembar i onda ću u septembru, avgustu tražiti novi posao. I prosto da idem negdje drugdje, mislim, nema sad tu neke opcije. Ja nađem posao. Ja dam otkaz. Opet. Nemojte se plašiti odlazaka, molim vas, nikada se nemojte plašiti jer to uvijek znači nov početak vas čeka. Ja dam otkaz. 6 dana pred isteka mog otkaznog roka, znači ja sam imala 2 mjeseca, mjesec i pol dana, ne da mogu sad setim, oni meni kažu, mi bi tebe unapredili. Ja kažem, molim, oni kažu da, mi bi tebe unapredili, mi bi sad voli la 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 la. I ja kažem, dobro, ja povučem svoj otkaz, pozovem drugu kompaniju i kažem, ja se stvarno izvinjam, ja znam da je ono last minute, ali oni su meni ovdje ponudili i ja stvarno ne mogu to da odbijem. E sad, ta
pozicija, to je ono što sam rekla u prošlom videu i već ima to od prošle godine, da je to onako stvarno bilo neko ostvarenje mog sna. I uvek sam, pošto sam se toliko puta često pomerala sa poslovnih mesta, umorila sam se, naravno da se čovjek umori, mislim, nemam ja više 20 godina. I uvek sam govorila, mislim, meni je to nevjerojatno, kakve su ti misli, takav ti je život, meni se to obistinulo u bezbroj situacija. Ja sam uvijek govorila, ja ću da se pomeram dok ne stignem do menadžerske pozicije, a kad dođem do menadžerske pozicije, ja bih volila da se negde stacioniram na jedno 5-6 godina, da nemam više tu turbulenciju, to konstantno navikavanje, dokazivanje, pa ljudi da se naviknu na vas i tako dalje. I tako je bilo. I tako je bilo, evo sad ću u novembru biti 4 godine da sam ovde. E sad, zašto sam htela sad da mi ispričam? Da li ste vi primetili koliko sam ja padova imala ka toj nekoj svoj viziji života kakvog danas imam? Mnogo i privatnih i poslovnih. Ali nisam odustala. Odustajanje nikad nije bila opcija. Ljudi moji, odustajanje nikad i ne treba da vam bude opcija. Meni nije, ja znam da meni nije. Znači, možeš da me lemaš do preko sutra, ja odustati neću. Neću odustati. Mogu da odustanem zato što nešto više nije u... ono, ne rezonira više sa mnom, kao što činjenica da više ne želim da radim u korporaciji, to ne znači da ja odustajem zato što ja sad ne znam da mogu dobijem narednu poziciju, nego prosto sam imala neke svoje unutrašnje procese i došla sam do tih nekih spoznaja. I to je ono što ljudi vrlo često zaborave. Da kad nađu prvi ono, nije neuspjeh, ali prvi izazov, prvi problem, ono kaže, ja ne mogu. I odustanete. I onda kaže, pa nije uspjela, pa nije mi se dalo, pa nisam ovo uradio, onaj mi je kriv, Pera mi je kriv i tako dalje. A istina je da se samo jednostavno pretjerano odustali. I nema tu sad kao neke filozofije, mislim, vrlo jednostavno. I eto, to vam je u suštini moja priča prethodnih 10 godina. Meni je bila jako interesantna da ispričam i da se prisjetim svega toga. A za kraj samo želim da vam kažem da ako možete jednu stvar iz ovoga da izvadite i da kažete, e, ovo sam shvatila, idite u svoj dan, to je da u životu ništa ne dolazi preko noći, ne postoji magična pilula, ne postoji instant uspeh, može da se desi i da onda vrlo brzo se sroljate dole jer vaš nervni sistem nije bio spreman za tako nešto. Nekada vaš put je napravljen tako da ide sporije u odnosu nekog drugog. I nema potrebe da nekog drugog gledate kako taj neko brzo ide, jer vi ne znate kada i da li će taj neko pasti. Gledajte svoj put. Morate da imate jasne korake za sve što u životu želite da ostvarite. Ja i sada imam nov san. Ja znam šta želim na svog života da radim. Ja znam kako moj život želim da izgleda. I ja ću mi to reći. Nisam se ja vratila na YouTube da ja vama kažem, ja sam se izgubila, ja ne želim još da radim u korporaciji i ja sad sam nesnađena. Ne, bila sam nesnađena do prošle godine. Više i tekako nisam nesnađena, i tekako sam na novoj misiji. A sve ću vam reći. Sve ću vam reći i jedva čekam da se vi pridružite, da budete svedoci mene na mom novom putu, da vam pokažem kako u 35. godini možeš i da promeniš industriju i da radiš ono što te radi samo zato što si tako odlučio. Vrlo jednostavno. Eto. Inače, danas je Uskrs, ja vas imam ono Uskrs, ja treba sada da krenem na posao. Sreće vam Uskrs svima vama koji slavite, ja to tek na kraju videa uradila, ali nema veze. Šta da vam kažem, vidimo se u sljedećem videu i hvala vam puno na slušanju. Ćao!